Međutim, sama ta borba, niko meni nije tada u to vreme kad sam bila u samom nasilju, nije mogao da mi skrene pažnju, iako mi je skretao pažnju na neke stvari, ja to nisam tada tako shvatala da je to moguće, da je uopšte moguće izaći iz kanđi samog nasilnika. Jel bi vozio? Nisam odavno vidio jogića na ulicama, tako da... Aj, baš bih voljela da te vidim. Što da ne, da se uzme jedan jogić, da se malo sredi. Da motaš, za 1.500 evra može... Da bi šupalo mišiće. Da. Kosovo i Metohija. Skupština u Prištini odbila je predlog vlade Kosova za uvođenje vanrednog stanja zbog elektroenergetske krize koja je dovela do toga da su na snazi mere redukcije struje. Aljbina Kurtija, opozicija u Prištini, već je proglasila krivce što se nakon 21 godine ponovo vraćaju problemi sa snabdevanjem energije i struje. Da li bi Sever u tom slučaju mogao biti kolateralna šteta, jer su se već čuli glasovi da se isključi iz sistema kako bi se na taj način namirio nedostatak struje u ostatku pokrajine. Da li će ova situacija na Kosovu i Metohiji generisati novu krizu u odnosima Beograda i Prištine, pitaćemo i naše goste. U Beogradu će biti najmanje 100.000 ljudi na trgovima, ne možete toliko ljudi da... Bude u zatvorenom prostoru. Da, šta hoću da kažem? Recimo, da pretpostavimo da je zabranjen. Ne možete zabraniti doček. Vi možete da zabranite da čekaju na trgovima, ali onda bi se ljudi po svojim kućama i po žurkama, tu nema nikakve kontrole. I tu bi bila još gora situacija. Znači, kad ne možete zabraniti već doček, onda sam uvijek za to da bude tamo da imate bilo kakvu kontrolu, a to su restorani i trgovi i tu će većina ljudi biti. Do saradnje je došlo, hajde, mislim, ne bih rekla saradnje, do druženja i upoznavanja sasvim spontano, sasvim slučajno. Nedavno sam prije nekih možda 2-3 mjeseca imala sam svoj koncert u Minhen, gdje se pojavio jedan od braće, to jeste konkretno Dan. Upoznali smo se, on je ostao oduševljen mojim glasom, tako da smo ostali u kontaktu, da su oni pregledali sve moje videe na YouTube-u i samim tim me pozvali u Milano da baš ja gostujem na njihovom rođendanu, to jeste na rođendanskoj proslavi.